Koji živi u pomoći višnjega, pod krovom Boga nebeskoga nastanit će se. Reći će Gospodu, zastupnik moj jesi ti i utočište moje, Bog moj i uzaće se u njega. Jer će te on izbaviti od zamke lovačke i od reči metežne. Plećima svojim zaklonit će te i pod krilima njegovim nadaće se. Kao oružjem okružit će te istina njegova. Neće se bojati straha noćnoga, od strele koja leti po danu, od stvari koje prohodi u tami, od susreta i demona podnevnoga. Pašće pored tebe 1010.000 sa desne strane tebi, a tebe se neće dotaći. Ipak ćeš očima svojim sagledati i rasplatu grešnika vidjet ćeš. Jer si ti, Gospode, nadanje moje, višnjega si postavio za utočište svoje. Neće te zlo dotaći i udarac se neće približiti stanu tvome. Jer će anđelima svojim zapovedati za tebe, da te sačuvaju na svim putevima tvojim. Na ruke će te uzeti, da se ne spotakne noga tvoja o kamen. Na aspidu i zmiju otrovnu nastupat ćeš, zgazit ćeš lava i zmaja. Jer se na mene pouzdao i izbavit ću ga, pokriću ga, jer je poznao ime moje. Prizvaće me i uslišat ću ga. Sa njime ću biti u nevolji i izbavit ću ga, proslavit ću ga. Dugim danima života ispunit ću ga i pokazat ću mu spasenje moje.